Minulog vikenda ženski fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota ostvario je najveći uspeh u svojoj kratkoj istoriji, osvajanjem Kupa Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. U finalu koji je održan u Kruševcu, naše fudbalerke su iznenadile favorizovani Napredak i pobedile sa 2:0. Došli smo, skupili snage, odmorili se malo od naporne nedelje, da kažem, igrali jednu pravu prvoligašku utakmicu protiv ekipe koja je igrala prošle godine Superligu, koja je zbog finansijskih sredstava izbačena kod nas u ligu i takmiči se s nama. Odigrali jednu mušku utakmicu, nadigrali protivnika, natrčali ga i pobedili 0-2 zasluženo. Pocenili su nas, oni jesu bili favoriti na papiru, ali ja sam rekao, teren je merilo gde možemo da vidimo ko je bolji. Vidi se, ovde se radi i nema šta. Jedan od dva gola postigla je Maša Đunić. Utakmica nam je bila veoma naporna, pošto imali smo samo kondicione treninge, ništa nismo radili sa loptom i znali smo da će nam bude veoma teško. Kao što trener kaže, svi su nas pocenili, ali mi smo znali da ćemo verovatno da budemo pobednik na toj utakmici, što se naravno tako i ispostavilo. Protivnik našim fudbalerkama u osmini finala biće višestruki šampion Srbije i učesnik Lige šampiona Spartak iz Subotice. Naše devojke nemaju šta da izgube u ovom susretu. Dolazi Spartak, igramo osminu finala Kupa Srbije, sada je to već na nekom višem nivou. Dolazi višegodišnji državni prvak Spartak Subotica, ekipa koja igra Ligu šampiona gde se radi fantastično, gde su napravili odličan sistem, imaju najbolje igračice, ali bez obzira, ja sam rekao da moja ekipa će teško da proda svoju kožu. Idemo i mi da igramo, zašto da ne? Ništa ne gubimo iz te utakmice, samo možemo da dobijemo i mi i grad. I pozivam sve ljubitelje fudbala i prijatelje kluba i sve oni koji vole fudbal da dođu i da vide malo. Utakmica osmine finala Kupa Srbije, ženski fudbalski klub Jedinstvo Spartak i Subotice igra se u Pirotu u nedelju 10. marta od 14 sati.